Mislim da Vučić neće imati snage da to izdrži. On je preko vanrednog stanja pokrao oko 400 miliona za respirator. On je sam rekao, evo, do sad smo potrošili 390 miliona, nemojte me pitati kako ih nabavlja. Obesite me, sudite mi, ali pustite me, moram da ih nabavim. Respiratori koštaju 3,5 hiljada, on ih je plaćao po 46 hiljada. Nosio je u kešu. Znači, Kinezima je plaćao po ceni tržišnoj koja košta, jer su to sve najlošije kvaliteta kineskoj. I respiratori i testovi koji su potpuno nepouzdani. I sad smo došli u situaciju da kad su 26 ambasadora Europske unije prekuće razgovaralo sa Vučićem o njegovoj despotiji, o gušenju osnovnih ljudskih prava, građanskih sloboda, o teroru koji vrši nad građanima, on je onda, da bi umilostivio Sema Fabricija, Italijana, koji je ovde šef evropske misije i recidiv je prošlosti, znači to je čovek Frederike Mogherini, bivše komesarka, koje se još građani sećaju, za spoljnu politiku, čiji je miljenik bio je Aleksandar Vučić i Hašim Tači i svi balkanski diktaturi. On je poklonio 8 aviona opreme Italijanima, koji su 50 puta bogatija država od nesretne Srbije. Rusi su poklonili Srbiji 11 aviona pomoći, a on je 8 aviona poklonio Italiji. Zašto? Pa da zatre tragove. On je poklonio kupljene respiratore, da im se ne može ući u trag koliko je cena. Znači, to je takav kriminal. I verujem da će nadležno tužilaštvo jednog dana ispitati sve ove teške marifetluke, teške kriminalne aktivnosti srpskog diktatora Aleksandra Vučića. I da će adekvatno biti kažnjen. Očekujem da će građani nastaviti sa udaranjem u šerpe i lonce, kao što su na taj način oterali bivšeg predsjednika Slobodana Miloševića, na isti način biti oteran njegov učenik, Aleksandar Vučić. Za vreme ratnog stanja on je zatvorio, on je prekršajno kaznio preko 8000 ljudi, zato što su se usudili ili nisu mogli prosto da budu 20 dana zaredom u kući, poludeli bi. Sad je već 2 meseca. Sad je 2 meseca. Svi su kažnjeni sa od 50 do 150 hiljada. Organizuo je brzo potez na suđenje na daljinu. Optuženi su bili u zatvoru i odgovarali su na pitanje sudija Alan Nebojša Živković iz pritvora. Znači, nisu mogli imati kontakt sa advokatom. Dobili su po 2 godine zatvora. On je uspeo da nam pasija usta izređa 400 hiljada ljudi koji su došli, se vratili u Srbiju jer su izgubili posao za vreme epidemije, pandemije koronavirusa u državama Evropske unije, optužujući da su oni krivi za eventualnu propast Srbije, da su doneli, da je njih 80 hiljada došlo sa sindromom, da su zaraženi, da će to biti katastrofa biblijskih razmera. Izvinite, kod ovih suđenja, samo to vas pitam, da li znate da postoji presuda, verovali ili ne, da gde je osuđeni kriv na osnovu toga što nije slušao savete i molbe predsednika Vučića i njegove konferencije? To je zakonski osnov, po tom zakonskom osnovu presuda je donešena u sudu u Novom Sadu. Da, čuo sam da tu presudu objavio je, Predrag Popović je objavio tu presudu u magazinu Tabloj. Pa Lenji je rekao da dužnost sudija nije tu da presuđuju i da odlučuju. Dužnost je njihova da na stručan i logičan način obrazlože unapred donete odluke. Znači, naše sudije mogu da dokažu da voda nije mokra, mogu da vas osude zbog pogleda, jer mrzite zapadne vrednosti, kako se jedan sudija Višeg suda, Raša Janković, čiji otac je bio bivši ministar pravde, Dragoljub Janković, u rešenju o pritvaranju nekih devojaka i mladića sa protesta, rekao da se oni
protive zapadnim vrednostima i da je to pojačana društvena opasnost, da bi mogli zbog toga da ponove krivično delo. Pravosuđe nam je na najnižim granama. Delioci pravde su kanalizacija, dno, bez morala, bez ičega. Izvinjam se, imam, poznajem dosta, odnosno znatan broj, ali ne preterano veliki sudija i tužilaca koji pošteno rade i dosledno primenjuju zakonitost kao osnovno načelo svakog pravnog sistema, pa i Srbije. Dok ostali mogu da vas osude, da vam uzmu decu, stan, da se oteraju na robiju, sve šta god hoće mogu. Bilo je i tih slučajeva čoveka, ja mislim u Valjevu, čovjek je inače imao 85 godina, on je pogrešio vreme kad treba izaći iz kuće, oni su ga uhapsili, strpali su ga u maricu, vezali lisicama i tako isporučili sud. Eto, tako je, to je briga za ljudima Aleksandra Vučića. Znači, on toliko brine za njima da onaj ko promoli nos, odmah je u rukama revnosni srpski policajac. Ja sam razgovarao sa uticajnim ljudima u MUP-u. Pitao sam kako je moguće da se ovako policija servi. Kaže, moguće. Nebojša Stefanović je primio bez provere nekoliko hiljada policajaca koji ne ispunjavaju nikakve uslove. Ni školske, ni kvalifikacijone, ni bezbednost. To je jedna partijska mafija koju kaže pucaj, oni bi pucao. To će biti, morat će da se izvuku njihovi kartoni i zdravstveni i provere, bezbednosne, da li su ispunili uslove, ko je potpisao rešenje o prijemu i da, ako su falsifikovali nešto po nagovoru gospodina Stefanovića, da svi budu privedeni sudu. I da posao dobiju oni koji će proći lekarske preglede, provere da li nisu osuđivani, nisu sklonili kriminalu, da li ispunjavaju uslove, da li su završili kurs da bi mogli da budu ovlašćena službena lica. Ja sam gledao policajce sa kakvom mržnjom gledaju građane. Oni imaju neki osjećaj da su vlast i da to znači da mogu da rade šta hoće. Psuju građane, ne govore, ne obraćaju im se sa vi, sa ti, šta hoćeš, idiote, matorac, strvino, mi vodimo računa o tebi, šta imaš da izlazi. Posledice vanrednog stanja će biti kobne. Ja mislim da će na desetine hiljada penzionera od 1.700.000, koliko je stavljeno pod katana, umreti od tuge, od raka duše. Ja sam izdržao 3 dana i bio mi neprijatno. A kad ste u zatvoru, vi imate minimum 2 sata da se šetnje na otvoreno vas. Vi sad više nemate ni... Ne, on je zatvorio narod da bi mogao da pokrade, da uveze migrante. Ja dobijam izveštaje da su primećeni autobusi, po 50 autobusa da ulazi. Ja ne mogu da tvrdim da je to tačno. Nisam u mogućnosti da potvrdim autentičnost tih izjava koje dobijamo, koji nam javljaju, fotografišu i autobuse. Baš je Malenović preveo nekoliko tekstova iz nemačke medija i televizije u kojima je Aleksandar Vučić označen kao diktator, kriminalac, autokrata, ne birajući reči. Da su poslanici Bundestaga i Austrijskog parlamenta tražili da se utvrdi kako će migranti da se vrate u Srbiju. Ko će to da plati? Pa nisu migranti Srbije da bi se ovde vraćali. Pa da, ali Vučić hoće da naseli, da iseli Srbe i da stavi migrante. On stvara kalifat ovde. On stvara kalifat. Ovde je međunarodna zajednica ozbiljno sad pristupa rešenju, konačnom rešenju njegovog pitanja. Njega će ne da oduva
srpska opozicija, njega će odovati oni koji su ga doveli. Jer se pokazao kao čovek koji je prevazišao sve norme koje su ovi mogli da očekuju od njega. Znači, ovo je tako stepen nasilja, gušenje ljudskih prava, pljačku, narkotike, trgovinu narkoticima, migrantima, pasošima i njegov kraj je vrlo blizu i on će otići na ovaj ili onaj način. Siguran sam do početka jeseni.